Everybody get your fucking hands up. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Zlabo. Ljudi, kao što i sami znate, krenula je Balkanska liga, tačnije juče su izvučeni parovi, a danas bi trebalo da počnu prvi mečevi. Ono što smo se mi nekako dogovorili jeste da mečevi krenu od 6, znači možete u 6 već da krenete, pravite klanove i da igrate, znači bukvalno predstavnici dva klana. Ovo, ja ću da vidim, da javim ko sa kim igra. Samo, mislim, raspored, ono, poslali su, većina njih je poslalo, kako se zove, spisak igrača, tako da poslaću ko sa kim igra. I, to je bilo to, znači, što se tiče streamova, danas će biti stream Zlabo Army vs CZV Familija, znači, to mi je od 7, i od 8 imate Clan Wars Elite protiv boraca Krave Milke. Šta sam još teo da vam kažem, da, oni klanovi koji igraju BCRL, oni neće igrati danas, oni će igrati sutra od 8 ili od 7, možda čak i od 9, sve zavisi kako ko. I to je bilo to, ljudi. To sam htio da vam kažem što se tiče ligi. E sada, ono što nije vezano za ligu, znači 4 mesta trenutno u klanu Zlabovi Unuci, znači startovanje vora, ali šta se radi, možete ipak, sada idemo ovde da otvorimo, imamo neke čestove, da otvorimo to, da uzmemo malo repa. Evo, Zepić, odmah Zepić, Elixir Collector, dobro, idemo sada na Giant, Wizard, Poison, Skeletons i Fireball, može Fireball, mada bolje bilo da mi došao Fireball na onom drugom akauntu. I još jedan, ljudi, chest za danas, znači to je Magical. Da vidimo šta će biti iz Magicala. Zap, Barbarian Hut, opet Fireball, Goblin Gang, Skeleton Barrel i opet nema legi. Znači, ljudi, ne znam zašto ne da mi legi iz ovih Magicala. Da vidimo šta, Rage, nije moglo gore. Znači, očajno. E, dobro, ovdje da otvorimo ovdje šta ima još da se dobije, dobro. I to je dobro. Da vidimo. Ovdje 48 zepova, što je odlično da kažem. I, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Znači, vidimo se večeras da krenemo Balkansku ligu. Svima želim sreću. Da, zaboravio sam da kažem da je Nacionalna garda odustala od lige, tako da Akatsuki je direktno prošao. I oni klanovi koji ne budu dostavili spisak, znači isto će biti diskvalifikovani. I to je bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Ja vas pozdravljam i vidimo se večeras u streamovima. Ćao svima!